ovim projektom faktički završavamo priču što se tiče drugog poziva Interregipa programa. Tako da, znači, ovaj projekat je ja mislim, 19. koji je realizuje iz programa, susedskog programa Bugarska Srbija. Time se priča oko samo tog drugog poziva završava, međutim, mi očekujemo da će u nekom narednom periodu izaći informacija o novom pozivu. Za sada konkretnih informacija nema. Moram da kažem da je sama situacija oko pandemije dosta stvari promenila, neka sredstva su preusmerena. Tako da i nešto što smo očekivali da će se desiti u nekoj bližoj budućnosti, verovatno neće do toga doći, na našu žalost. Međutim, ono što znamo da smo mi već učestvovali u njihovim nekim analizama što se tiče mapiranja, odnosno identifikaciju prioriteta za naredni poziv, i mi smo tu nekako turizam prepoznali kao jedan od prioriteta kojim bi lokalna samouprava mogla da kroz projekte dosta toga promeni i unapredi. Mi smo kroz projekat rekonstrukcije karavle u selu Dojkinci, zatim uređenje tog platoa i najzad, znači, rekonstrukcije tvrđave Kale, nekako načeli turizam kao prioritet u ovim programima, i mislim da bi tu mogli da još puno projekata kandidujemo kako bi i promovisali svoj grad, promovisali Staru planinu kao lokaciju na kojoj mi možemo da ostvarimo svoju prepoznatljivost kao grad. Tako da nekako naši prioriteti i naši ciljevi će najviše biti orijentisani baš na ovu oblast. To su naravno i sport. Vidjet ćemo, znači, šta će u stvari donator i Evropska unija da prepozna kao prioritet u narednim pozivima, ali to su neke naše interne želje, da kažem, da u tim oblastima baš u narednom periodu više delujemo.